Hello. Hello, Tim. Hara. Let's first. Cigada. Defam, cover. Ah, dole je tip. Ima jebeni bunker ono. Defaj, ne, defaj senta. Morate mi javiti ovako neke stvari, dečki, nisam ja to... Ha, difuzaj bombu dok je plantena. Posto. Kaj, ne moram joj difuzati za to. Jesi trebam bindati flash na V opet? Brz da čepi tu se. Pa koliko sam ja njega? Ja sam njega jednom metkom pogodio. Ja ću jako vrijeđati ovu igru. Filip, zabit ćeš ban. Puši mi kurac. Pa da li si izi? Predem. Sad ću ih razjebat jako. Beći za tamo. O moj bože, gdje oni dolaze? Oh fuck! Lazi granat. 32. Tu će ti bit, moja čest lijevo. Sad lijevo... Na tom leđu je bio desno, a sad ne znam da će dalje biti. Uff! E išću ga? Da, on je na belu klinka. A senta, on će... Brzo van. Samo ode. A kak da... Krauč! Neeeee! Šta radiš? Da li... Umrećeš! Aha, ovak. Ma stignem, dječki, dobri sam. Jel imaš kit? Nema. Ti ne moš! Saš meni nisi dao? Spaketi. Ovo će biti dobar video. Krivi side, niggas. Epic fail. Like Gucci flops. Dajme. Ajde. Jebem ti. Kraj. Ne. Ti si bez obraza tak. Da, radit ću suicide nego da njemu dan kill. Ok. Skoro sam odpleo. Ej, mali šta? Aj. Jebem ti mater. Znaš kada sam mi uđim, brate. Znači, svi mi smetaju. Daj, brate. Imamo ovu rundu nakon što nas je Damjan poklao sve. Imate 24 sekunde. A, fuck. Gdje bi ti? Moramo na B. 19. 18. 17. 16. 5. 5. 4. Nice! O, Damjan. Fix me gleda, niti to. Ne, gledaj se Pavo, skupo, bez briga. Okej. Ja se bojim. Ko je to, Dođi Pavo. Buste me tu, buste me. Isti čas. E, Damjan, ljevo od tebe. Isuse, Bože. Hahahaha
Pazi ljevo! Kaj je neki tripis, uopće mi bilo. Bole me glava. Daj me reći. Ono kad pišeš pa se želiš spela tim. Kaj? Mislim da možeš kod trop ubi nekog. Možeš ti se šlote, ta. Ako si u stanju, gospe svinjska. Kaj, kaj sa klo, Damjan, kaj za gleda? Ma kako? Congratulations! Išće proti gold nova smo izgubili. Frajeru, izgubili smo proti sami sebe, realno. Da. Uči se. Šta kaže? Šta to kaže? Daj, vi ste u kurcu.